Ovo su priče iz dijaspore. Podcast Priče iz dijaspore nas danas virtualno vodi u šetnju čuvenim vinogradima Bordeauxa, a pre nego što vam predstavim moju današnju gošću, odnosno popijemo jedno crveno vino preko žice zbog korone, a i zbog različitih lokacija i ujedno nazdravimo, da kažemo, za jedno dugo poznanstvo, predstavit ću vam ukratko njen dosadašnji životni put. Ona je diplomirala informatiku na Matematičkom fakultetu u Beogradu, a tokom studija boravila na razmeni u Amsterdamu. Master studije bioinformatike završava na univerzitetu u Nici, dakle na čuvanoj Azurnoj obali, a potom svoju akademsku karijeru nastavlja u Bordeauxu, malo severnije, ali dalje u Južnoj Francuskoj, gde se nažalost ne bavi vinima, već brain computer interfejsom. Dakle, prvi challenge ove epizode biće da je pitamo kako se ovo prevodi na srpski, odnosno šta to sve znači. A tokom doktorskih studija koje je završila nedavno u oktobar 2019. godine, radi za čuveni INRIA institut u Francuskoj koji se bavi digitalnim naukama i informatikom. A pre nego što probamo ta čuvena vina iz Bordeauxa, bordoaška vina, sa mojom gošćem pravo je vreme da je predstavim punim imenom i prezimenom, Jelena Mladenović, uživo iz Bordeauxa. Jelena, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Hvala, bolje vas našla. Drago mi je, stvarno hvala ti puno što si me pozvao da podelim sa našima svoje neke iskustva. Hvala ti. Hvala tebi što se odazvala pozivu. Moram da napomenem da nosiš laskavu titulu prve predstavnice naše dijaspore iz Francuske, ne samo iz Južne Francuske, generalno iz Francuske, tako da evo, ovaj podcast će biti upečatljiv i po tome, ne samo po tvojoj životnoj priči. Nažalost, samo da dodam, mislim da nema mnogo naših da u Francuskoj po nekom svom iskustvu, da. Verovatno ne izvan Pariza, pretpostavljam da je u Parizu koncentracija, a ovamo što se ide južnije su više neke druge nacije prezentovane. Jelena, hajde na tvoj životni put krenemo od početka. S obzirom da je tvoje detinjstvo isto bilo jako interesantno, odrasla si jednom periodu i u Kanadi, dakle osetila si tu čuvenu multikulturalnost koja te sada prati u Francuskoj, s obzirom da i sama, da kažemo, si trenutno u mešanom braku, odnosno tvoj suprug je Francuz, da, imate malo dete, tako da imate, da kažemo, tu multikulturalnost u kući prezentno svaki dan. Da. Kako je za tebe izgledalo to odrastanje u Kanadi, odnosno i delom i u Srbiji, odnosno tadašnjoj Jugoslaviji? Pa znaš kako, zahvaljujući moj tata je dobio posao u Kanadi i onda smo, imala sam svega nekoliko meseci kad smo otišli iz Srbije. Odrasla sam u Montrealu gde se baš priča i engleski i francuski. Ali eto vidiš, s nekim sticajem okolnosti, pošto je bio rat u Jugoslaviji, nismo mogli da se vratimo ranije, pošto je, mislim, trebalo je da ostanemo svega godinu dve, ali zbog eto tih, da kažem, nesrećnih okolnosti, ostali smo malo duže i ostali smo skoro 7 godina i time sam dobila državljanstvo kanadsko. I onda posle toga, eto, moji su želili da se vrate u Srbiju, nisu želili baš da ostanu tamo, zato što, ipak Kanada, kako da kažem, ipak je to drugačija kultura, ljudi su nešto hladni, više su okrenuti, kako da kažem, kako bih rekla, ne znam, na neki način su uplašeni. Da kažem, praktisuju ovaj social distancing koji je ovih danas zbog korone popularan. Inače, meni neobično da sad pričam ovako bez da ne vidim tvoj lik, znaš, tako da se ja polako navikavam na ovaj razgovor. Ali što sam htela da kažem, pa u Kanadi, ne znam, pa ljudi su više nekako, kako bih rekla, boje se autoriteta. Eto, tako bi nekako to rekla, jako su, tako da su svi onako dovedeni u red, ima, kako se kaže, taksa, naplaćuje kazne, se, kazne da. Eto to, hvala ti, kazne se naplaćuju na sve i svašta, tako da ljudi baš onako gledaju, čak jedne druge, ne imaju poverenje jedne u druge, jer misle sad će ovaj da me prijavi policiji i tako dalje, znači bilo je tako nekako nekih malo nezgodnih situacija mojim roditeljima i onda su oni prosto želeli da se vrate kući, da bi isto moj brat i ja imam starijeg brata, da bi smo mi ipak znali odakle dolazimo i tako dalje. I onda da, kad smo došli nazad u Srbiju, svega smo ostali nekoliko godina i onda je izbilo bombardovanje, a moj tata je nešto isto sticam okolnosti na opet bio u Kanadi, vamo tamo, tako smo se opet pridružili, tako da smo stvarno išli levo desno. E sad, to seljakanje nije baš, kažem,
ta neka nestabilnost za dete možda i nije najpovoljnije, zato što prosto eto, potrebno da ima, da postoji neka struktura i stabilnost. Sad ja sam imala priliku da se upoznam sa raznim kulturama i jezicima i tako dalje, ali eto, to seljakanje levo desno, znaš, mi nije baš dalo neku, da kažem, sigurnost ili da kažem mesto gde bih, znaš, prosto upoznaš neke prijatelje, pa onda odjednom se od njih rastaješ, znaš, tako da to je bilo onako malo nezgodno, ali eto, mislim, prosto morala sam da dodam neku negativnu stranu u tog seljanja, ali eto, da, mislim, da ostanemo na pozitivnom, da, imala sam prilike, znači, da upoznam razne kulture i tako dalje. Ali onda, eto, ostala sam u Srbiji. Šta je bilo? Ostali smo u Srbiji i onda, eto, to je bila osnovna škola završena, pa srednja škola. Da, jedna velika dobra, super stavka u Srbiji je što smo, što je muzička škola, je džabe. Je, kako se kaže, džabe, da, dobro, je džabe, ne znam, džabe, ne, kao, ne, stalo pokušam da nađem neke kao naše reči, ono, elokventne. Moramo stavimo disclaimer da radiš na dva jezika, pored da. Toga da ti imaš francus, tako da ljudi će razumeti da sada se boriš s koji jezik da prevedeš na koji, tako jako, da, potpuno će ljudi razumeti nikakav problem u vezi sa time. Da, ja bih se samo osvrnuo na sekunda u tom trenutku kada ti odrasteš, pošto smo, jel te, ista generacija, odrastamo, u tim trenucijama ne postoji internet, odnosno postoji u začecima, da. I u tom trenucijama nije kao danas, tu ovdje bih pomenuo jednu kažemo, digresiju, moj šef koji živi u Velikoj Britaniji, u mojoj firmi, recimo, zna da uhvati svog klinca, odnosno pre par godina zna da ga uhvati kako igra PlayStation i sa slušalicama. I on mu rekao, šta radiš, i dalje napolje igri se sa drugarima. I on kao, pa evo igram se, kao, pa kako, kao šta, pa kao evo igramo s oni, kao to su moji drugari, pošto živili deo njegovog tisva u Belgiji. Moji drugari iz Belgije, sa njima igram Sony. Tako da, današnje tehnologije zvuči glupo za nas, da. Koji smo rođeni odrasli 90-ih, da deca ne izađu napolje, igraju se, ima i toga i dalje, ali da. Je fokus sada i na te digitalne tehnologije koje zaista pomažu klincima da ostaju u kontaktu i tu ta, da kažemo, bliskost ostaje bez obzira na razdaljinu. Pa dobro, da, jeste. Mislim, ta bliskost ostaje, ali sad to je jednostavno drugačija vrsta komunikacije. Znaš, sad ne možeš da kažeš, pa... Ok, oni se druže dalje, to je odlično, ali znaš, mislim, nama, možda smo mi, možda sam ja, ajde, sad sam već starija generacija, mislim, koja, ne znam, meni i dalje je drugačije da ipak vidim osobu, znaš, pa da popijemo lično, znaš, ipak to cenim više, ali šta znaš, dobro, ipak tehnologija dozvoljava makar neku vrstu komunikacije, to je ipak... kako da kažem, sad kako bi se to rekla, favorable, ipak je povoljnija situacija nego tad, ajde da kažem, da, upravo si. Upravo tako, evo samo završimo, da kažemo, tu diskusiju na notu, da recimo u doba ove korone Zoom i ima neke nove aplikacije slušane, nešto Social Club se zove tako, koji ti dozvoljava, onda vidiš ekrane više ljudi kada ste u toj konverzaciji i kažu da to ovih dana ludilo, da. Koliko prave sales i sve, da ljudi poludeše kući, da se čuje, za privatne potrebe, ne samo za biznisa koje ja te i dalje postojalo. Da, vidjela sam, izvini, moram da dodam, evo, nećemo naravno. Više, ali moram da dodam, da na Facebooku je kao ima grupa live koncerti, mislim, live, gledaš sve to na digitalnom, na virtualnom, gledaš ljude koji kao prave koncerte kod kuće. Kao nije tako, lažno. Evo, jedna poznanica, baš bit će uskoro sa njom podcast, neću dodajem ime, juče smo snimali i upravo u tom trenutku ona priča kako ima doktorsku disertaciju da brani krajem aprila, koja je zakazana online. Wow. I sada gleda mogućnost da napravi live Facebook da bi ljudi mogli da se priključe i slučaju. Što ja mislim negde budućnost, da se nalažemo, jer svet neće biti isti posle ove korone, što kako je loše, tako i dobro, što se kaže stari Kinezi, oni, odnosno i današnji Kinezi, oni u svom tom kaligrafskom pismu, ili kako već god da ga nazovemo, reč za transformaciju, za promenu je s jedne strane negativna, a s druge strane pozitivna. Tako da svakom promeni ima nešto i pozitivno i negativno. Pa jest. Ali dobro. Hajde sada se vratimo na tvoj put, što se kaže. Šta se dešava u onom trenutku kada završavaš gimnaziju? Trebaš da se odlučiš šta ćeš da radiš dalje. Da. Zašto upisuješ informatiku i zašto te uopšte te teme interesuju? Hajde da kažem. Znaš kako, to je ovako jedna možda zanimljiva anegdota. Sam u dve srednje škole istovremeno. Išla sam u muzičku srednju, to je, eto kažem,
to je sjajna stvar u Srbiji. Ja mislim da i dalje tako da je besplatno školovanje u muzičkoj školi, koje je izuzetno, stvarno, mislim, ti profesori su bili fantastični. Tako da sam ja nastavila muzičku, u muzičku srednju, gde sam imala nekih 13 predmeta, možda čak 15-ak, i išla sam istovremeno u treću Beogradsku gimnaziju, i ono, ujutru u jednu školu, posle podne u drugu. I tako je bilo, i subotom isto po ceo dan u muzičkoj, ali eto, ta muzička je bila jedna veoma prijatna iskustva, kažem, to mi nije bilo kao neko maltretiranje učenja. Mislim, ni jedna ni druga škola je bila prilično laka. Mislim, laka. Tako mi je bilo. Ono, išlo mi je lako. Tako da, društveni smjer, muzička i onda opšta ću na informatici. Pa, na matematici u stvari, matematički fakultet. Pa, stvarno je bilo teško da se odlučim. Na kraju, bilo je tu raznih ponuda, ne znam, u muzičkoj nudio mi profa da se upišem na Berkeley, onaj Music Academy, da idem u Ameriku direktno, znaš, i to sam se malo uplašila, te velike promene, tog velikog skoka da odem sama i tako dalje. A ne znam, posle treće gimnazije isto je bilo, ne znam, da li da upišem arhitekturu, filozofiju, svašta me je zanimalo. I u stvari sam htela da uzmem jednu godinu pauze, da putujem i da volontiram i tako da malo, dok se, znaš, saberem i kao smislim šta ću da radim. Međutim, moji su me ubedili kao, aj nemoj da gubiš godinu, oni u strahu, razumeš, da me ne odvuče taj volontering ili već taj, da se možda nikad ne vratim akademiji. Evo, samo da napomenemo na ovom mestu, mi se dobra prilika da u to vreme, ja generalno kod nas i dan danas se smatraš ludim ukoliko nakon srednje škole ne upisuješ fakultet, ovaj, generalno u društvu, ne radi se samo o tvojoj porodici, mojoj porodici i drugim porodicama, dok recimo, evo, u Nemačkoj u kojoj živim, ti se smatraš ludim ukoliko nakon srednje škole upišeš fakultet. Dakle, ti se smatraš da nisi iskoristio ti godinu dana, ali čak imaju i izraz za to, kojim se, da kažemo, imaš mogućnost godinu dana da odeš da nešto radiš. I mladi Nemci masovno odlaze za Australiju, dobijaju vize na godinu dana i tamo rade, jednostavno provode vreme, uče jezik, odrastu na kraju dana i vrate se da studiraju. Pa to je to, ja mislim da smatram da je stvarno bitno da si ti svestan šta upisuješ, jer mislim, eto, ja sam upisala tek kao ajde da ne izgubim godinu, znaš. I onda to me povuklo kad sam upisala, kao pošto sam malo tvrdoglava, da ne bude kao ajde sad sam loš student i da, znaš, onako tek bez veze jednu godinu prolazim, ajde da se pokažem, prosto da pokažem da umem i da vidim, da znam i tako dalje. Tako da me to nekako povuklo i ostanem, znaš, ono potpuno. Ma da je bila i drugi razlog što sam upisala matematiku, što sam u stvari, kako da ti kažem, uvijek me to interesovalo i nedostajala mi je matematika i logičko mišljenje i tako dalje. Mislim, interesantno je filozofija i sve to, ali baš mi je nekako falilo matematika, jer sam u osnovnoj školi mnogo volela. I to mi kao, pa znaš kako, u slobodno vreme mogu da se bavim muzikom, mogu da crtam, mogu svašta sam radila, ali nekako matematika i informatika, programiranje, mislim da mi je baš bilo potrebno neko, da kažem, formalno edukovanje, da bih zaista to naučila, da bih mogla zaista to da savladam, kako bih to rekla, razumeš? Ne znam, uzela sam u tom periodu čak i kineski da učim kod kuće, razumeš, tako da imala sam raznih tih nekih momenata, ono, mogla sam sama da savladam domena, sama, tako. Opa, ali, eto vidiš, još 15 minuta i ljudi će onda da misle šta priča ova na početku podcasta, da ne može se seti reći. Da. Pa dobro, polako. Pa kažem ti, ne pričam uopšte, mislim, ako se čujem malo sa mamom na Viberu, znaš, ali i to ono, jednom nedeljno, pa možda zamisliš po ceo dan non stop pričam francuski. Pa tako da, šta sam htjela kažem, tako da, eto, to sam mogla sada, jedno sam razmišljala kao, pa treba mi stvarno neko da me malo pogura, kako ti kaže, možda sistem ocjena i ispitivanja, znaš, da me neko, prosto, kako se to kaže, što se kaže, extrinsic motivacija, znaš, da ti neko da ocjenu, pa da to pogura da zaista nešto savladaš i naučiš, sama u svoje slobodno vreme ne bih mogla. Tako da sam, eto. Mislim da je to razmišljanje jako neobično, jer to kad pričam svojim prijateljima, bukvalno su svi kao,
Pa čekaj, znači išli su ti jezici, muzika, a ti upisuješ nešto što ti u stvari nije išlo, što ne znaš sama da uradiš, mislim potpuno je suprotno od nekog razumnog razmišljanja. E sad, u tom periodu se meni to nije bilo nerazumno, bilo mi je bukvalno kao pa hoću da naučim sve što mogu. Znači, ja sam bar toliko sam bila radoznala i stvarno sam svašta htela da znam i onda kao ovo ne bi mogla znam sama. I kao, treba mi škola. Tako da, eto. I onda na kraju na informatici se nađem, eto, završila sam to. Nisam bila nešto sad super student, mada na matematici nije lako biti dobar student, stvarno jako, jako teško, mislim, dešavalo se. Pa evo i poznajem ljude koji bukvalno 6 godina završavaju 1 godinu. To, evo, recimo u Francuskoj i u Holandiji je nemoguće. Ne možeš ti da ponavljaš 1 godinu 100 godina, mislim, to Upravo da. u našim fakultetima, to na našim fakultetima, to gro, mislim, stvarno, eto, jedna negativna strana, što profesori na matematičkom fakultetu, neki, naravno ne svi, ono, ima sjajnih profesora, ali neki su tako zadrti, prosto ne dopadaš im se, ono, i nema šanse da položiš. Znaš, tako da sam ja imala tu neku sreću da nikom nisam zapala na oko, da sam onako bila mirna, tiha, znaš, šta znam i, ono, ne znaju tačno, nisu me nešto mnogo zapazili i kao, dobro, ajde, možeš da prođeš. Jer je bilo, kako ti kažem, pismenih ovih ispita, normalno kolokvijum pismeno, i onda posle imaš usmeni ispit. A na usmenom može te pita bilo šta, recimo, ideš na algebru ili geometriju, a on te pita, znaš, ne znam, ono, funkcionalnu analizu ili nešto tako. I prosto ako ne znaš, pa kolega, izvinite, vidimo se sledeće godine. Grozno. Upravo Tako da. da je baš bilo, uf. A onda kad sam to ispričala svojim prijateljima ovde i uopšte ovde kad sam bila u ovom akademiji i u Holandiji, to je bilo nezamislivo. Profesor je tu da ti pomogne da ti savladaš taj ispit. On će da uradi sve kako bi ti to naučio i položio. Da odeš više, znaš, da kao neće te I u gledati. osnovom, pogotovo na master studijama, odnosno i na osnovnim velikom broju slučajeva, ti si faktički skoro položio ispit kada dođeš na sam čin ispita. To više se radi o tome koliko ćeš ti poena uzeti i to ti čak i naglašavaju. Ono ti kažu ništa se ne brini, ovo se radi o tome da li ćeš ti tih još 20, 30, maksimalno do 50% položiti i sa kojom ocenom, ali ti si, tu se vrednuje tvoj celokupni rad tokom semestra. Da li si radio ovaj seminarski rad, ovaj kolokvijum položio i ostalo, i onda ti tu na kraju dolazi jednostavno kao jedan čin, ajde zajedno da proslavimo, da si to uspešno savladao i prosto vidimo koju ćeš ocenu imati. Što na kraju, da kažemo, i nema neki poseban značaj, ima možda za tebe lični, ali na kraju krajeva, ko tebe pita, nijedan posao koji sam radio sada, niko me nije pitao da dostavim diplomu, čak što kaže, sa osnovnim studijem sam je našao prašnjemu pre neki dan kući kad sam nešto sređivao, tako da ti govori o tome koliko je to u današnje vreme zaista, zaista Pa to, ma da ti kažem, ja nisam nikad ništa da pokupim diplomu. Ja imam onaj samo onaj nebitno. kao majke, ja nisam nikad išla na dodelu, mislim, ne znam, uopšte, to je vjerojatno i dalje tamo na fakultetu. Ma jok, ja imam samo, kako se kaže, onaj sertifikat neki, Potvrdu, tako je, tako potvrdu da si završio i to ti je to, ono kao, je. Evo, to je to. ja ovom putem pozdravljam svog kolegu Stefana koji je za mene pokupio diplomu, tako da čovjek je sedao na toj ceremoniji, ti znaš kako je kad se završe prava, to ima 1.000 ljudi koji završavaju godišnje, tako da je čovjek tamo sedeo kroz 1.000 ljudi, a naravno to je neki glup sistem da se vrednuje one starije generacije koje su 20 godina studirale, pa tako dođu ljudi sa 3 dece u 45 godina da pokupe diplomu i normalno kad se krenu od indeksa lupom 91. a ja sam bio indeks kad sam upisao fakultet 2010. pa ti onda računaj dok se dotle dođe potre, tako da evo, zahvalno Hvala Stefanu koji ovo sluša, Stefane. koji je poslušao tih 1.000 imena da mi pokupi diplomu, tako da zaista, zaista Ne, a to je to što se ludilo. tiče kod nas tog sistema, stvarno, mislim, ono, tužno, jer možeš da na poslednjoj godini nađeš, mislim, ne na poslednjoj, ja se sećam, upisujem na prvoj godini matematičkog i vidim da su ono neke tipove, ono, opale im skroz kosa, znaš, vidiš da su ono, siroti, ono, isprepadani, razumeš, ono, napaćeni ljudi. I rekao, joj, jebote, neću ja, mislim, ups, izvini na rečniku, ali ne bi trebalo psujem, ali kažem, znaš, kao, joj, valjda neću ja ovako sa 10 godina budem i dalje na prvoj godini, stvarno je to bilo.
Znaš, ne znaš, mislim, ne znaš. I stvarno izuzetni ljudi koji ja poznajem, učili smo zajedno, spremali te ispite i to znaju sve, dođu na ispit, ono, totalno se isprese, znaš, kako ti kažeš, isprepadaju i padnu. Mislim, opet ja. Up. Ne znam kako, jel Nema smete veze, da psuje, nema jel veze. neću da Može, može, cenzurišeš? može. Ovo jedino ako ti hoćeš cenzurisati ćemo posle, ali Nema, ovako nema prirodni veze. jezik, Pa to. prirodni jezik. Te reči više ne smatramo nekim psovanjima, Pa odnosno da, tako da pa. tako da ali pravo ti kažem iskreno i kada uđeš u da kažem nisam ja sad nekim strukturama, sam neki senior menadžer u mene u firmi, ali igram slučaj zbog prirode posla sam uključen u mnoge razgovore s njima i onda tek vidiš koliko ljudi na pozicijama nekim prosto ne vode računa o tome, normalno daleko od toga da Da. psuju koliko čijaši, ali Da. zaista zavisi od rečnika. Nemački što toga tiče sličan ko srpski, pa ono naš ljudi A, pa ne da. psuju toliko, ali recimo francuski i engleski tu je postalo znaš sama mead i ostalo na francuskom, to Da, ti je ono ko nota. dobar dan ili puton. Nota, ne ovde, ne ovde. Ne, ali znaš šta? Ne, ali znaš šta? Zavisi gde si. Pazi, ne bi trebalo generalizujemo zato što evo stvarno na akademiji, evo u INRI, pa mislim, jako su mi ljudi, mislim, skrenuli su mi ljudi pažnju, ono, da ne govorim toliko merde i tako, kako da ti kažem, umesto merde reci zut ili tako neke, znaš, zut, to ništa ne znači, to je kao ajoj na našem, recimo, zna, Da. ništa. Tako da su mi kao skrenuli pažnju što mnogo psujem. I onda sam zato ja sad op sebe ujela za jezik kao ja i ne bi smela da kažem ovo jer eto sad imam tu reakciju jer su mi ovde kao nije prilično, šta nije dolično, šta ne znam šta, znaš. Ali na engleskom, kad pričam na engleskom, uglavnom ljudi psuju i onda ja mogu da se Normalno. opustim. Pridružite ciklusu. Ma da. Zavirili smo u Inriju sada na sekundu, Da. jezička strana. Pre nego što se vratimo na nju, hajde da sagledamo to kako odlaziš iz Srbije po već, ja E mislim, da. treći put, Da, onda izvini. kada odlaziš za Amsterdam. To je Da. u završnoj godini tvojih studija, čini mi se. Kako Je. dolazi do toga? Pa pazi ovako, znači završavam matematički fakultet, dolazim do poslednje godine i onda kao počinjem da se pitam, pa čekaj, šta ću ja sad sa sobom, zato što plan, znaš, tako sam nekako ispresekla ovo što smo rekli, htela sam da putujem, da budem sigurna u svoju odluku, znaš, u svoju životnu odluku, gde ću, šta ću da radim. I odjednom sam se našla sad kao završavam fakultet, nečega što nisam sebe videla, mislim, nisam baš dobro promislila. Jer stalno si imao ispite, stalno si imao da radiš i ti ne stižeš sad da planiraš svoju budućnost. I sad kad je trebalo da nešto, kao, ja ću da idem na master toga šta ću da radim sada, ću ovim da se bavim, počela sam malo da deprimiram, da ti kažem. I onda sam pričala s nekim kolegom i on mi kaže, ima, ne znam, univerzitet u Beogradu, ima kao tih nekih projekata sa Evropom, sve se zove, ne znam, Erasmus Mundus, Euroweb, vamo tamo, i kao možeš da ideš, ne znam, godinu dana razmena, polažiš neke ispite, ovo ono, i to ti se ponekad, to ti se neki ispiti priznaju ovde, na našem kao lokalnom fakultetu i kao, mislim, njemu je bilo u fazonu kao, pošto je bilo nekih ispita koji su bili nemogući da se polože na matematičkom, i onda on je bio kao, jao, super, kao možda mogu da položim to na nekom stranom fakultetu, vratim se pa da mi prihvate. Nisu prihvatili normalno matematički fakultet i rekao da to nije isto. Bilo bi suviše lako. Dobro, ajde da ne idem, da ne digresiram, kako bi to rekla. Da kažem, da, tako da je bilo raznih tih projekata. To stvarno, ako su slušaoci mladi studenti, stvarno bih preporučila da pogledate te projekte koje, znači sa Evropom, Erasmus Mundus, Euroweb, Join UC, oni daju stvarno veliku, kako se to kaže, školarinu, stipendiju, ne, stipendiju. Koje može ne baš da ugodno, ali može fino studentski da se Ma živi, da tako kažem. super, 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 pa 1.000 € mesečno našima. Odlično. Sećam se, znači u Amsterdamu je bilo, ne znam, mislim odlično, a 400 € je bilo sve uključeno, stanovanje, Wi-Fi i ovo ono, zašto je to bilo u okviru studentskog doma. I onda ostatak imaš da živiš. Mislim, stvarno je odlično. Jer ostali u Evropskoj uniji imali su po 300-400 €. Znači, samo ono kao da kažem džeparac.
Da, tu moramo, mesečno. evo, da kažemo, digresiju na ovom mestu, da se preko Erasmusa, generalno kad dobiješ stipendiju, dobiješ ne skladno državi u kojoj ideš, nego skladno državi iz koje Iz dolaziš. koje Tako da dolazi? ima ljudi koji odlaze, recimo ja sam master studij završio u Belgiji, tamo znam ljude koji su pre toga bili ne na master studijima, ali na drugim osnovnim studijima, išli su na razmenu, recimo u Britaniju i ono, otprilike, se kaže, grcali u dugovima nakon toga jer su dobili nešto smešno, tipa 200-300 evra, ne možeš i Pa sobu da, da platiš, pa da, jer da. nekako uračunato po nekim kvotama. Da. Nažalost, u periodu kad smo mi išli na te razmene i sve ostalo, se situacija promenila, tako da zbog, da kažemo, tog pumpanja keša u našu ekonomiju, sad situacija izgleda malo drugačije, tako da su stipendije i manje. Stvarno, ja nisam znala to, ja sam mislila da i dalje tako, ne, nisam imala Kako pojma. ne, ni 1000 evra, mislim, daleko toga da je 500 evra, Da. ali je mnogo manje od 1000 evra, nije, Stvarno? 1000 evra je bilo to zlatno doba, da. Pa To, evo ti da. recimo primjer, ja kada sam išao na master studije, kad sam dobio stipendiju, meni je duše ne preko Erasmusa, A. može biti da je Erasmus drugačija situacija, ali generalno ta stipendija koju sam ja dobio je bila 750 evra. Da, pa dobro, Što je nije to ono, loše tačno da se, knap, znači ono što se kaže, da. ako ne paziš, vrlo lako možeš da ispadneš iz tog koloseka, Pa jer meni je se smeštaj dešavalo, pola. pa da, meni se dešavalo čak i sa 1000 eura, mi se dešavalo ono na kraju meseca da jedan krompir, razumeš, da neko, da ono 5 dana uzastopce čekam tu svoju platicu, kao joj, šta ću, mislim, da, ali dobra je strana toga što ipak naučiš da malo štediš, ipak, da, Upravo tako, upravo to je tako, dobra stvar. upravo tako. U Amsterdamu provodiš fenomenalnih godinu dana. Godinu dana, da. Vraćaš se posle toga da završiš studija, položiš te ispite, jer Jest. ne bi te pustili da Ne bi. diplomiraš. O Bože, sad ću. Da. Kako se onda odlučuješ da opet odeš za Francusku, Da. imajući u vidu normalno da ti je francuski skoro pa materni jezik, verujem Da. da je bio, Francuska bila jedna od prvih opcija. Pa jest, jest. Čekaj sad, znači moram da kažem da eto u Amsterdamu sam imala priliku da se stvarno upoznam sa drugačijim sistemom edukacije, što me jako oduševilo. Tamo, znači u Holandiji su zaista neverovatni što se tiče, znači nisu ni u Francuskoj baš tako. U Holandiji su stvarno neverovatni, jedno profesori pitaju učenike, znaš kao, jer vam nešto nije jasno ovo ono, i normalno u Srbiji kad to pitaju, svi ono zaćutimo. Svakoga je sramote da pita, zašto će možda da ga ismeva profesor i tako dalje. Ovamo ne, znači bilo je ljudi sa stvarno glupim pitanjima, znači da kažem stvarno je bilo studenata koji onako insistirali su da budu u pravu, a očigledno nisu bili u pravu, znači baš su bili onako malo tupavi, ali profesor ništa nije rekao, znači toliko je bio dobronameran, toliko su dobronamerni i toliko su profesionalni, da kažem, i stvarno onako te guraju i ohrabruju da naučiš. I sistem je bio potpuno drugačiji. Pazi, kod njih, možda to je specifično tog fakulteta, išla sam na Freie Universität, kako oni kažu, ili Free University, ili Slobodni univerzitet, što je veoma neobično kod nas. Ali, što sam htjela da kažem, kod njih bukvalno je bilo, ček, šta sam zaboravila da kažem, šta sam htjela da kažem, izgubila sam se to kad Slobodni univerzitet, zašto imamo konotaciju, oni Slobodne uvek misli. slobodne misli, što uvek dodaju ljudi, znaš kao Amsterdam, jao, šta se tamo radi, ono, a uopšte nije tako. Stvarno, mislim, dobro, normalno, jeste, imaš gomilu turista koji dolaze da se onako provode i da probaju svakakve stvari, ali kad ti vidiš ljude koji su tamo, to su izuzetno učeni ljudi, jako onako prefinjeni, mislim, kultura je na jako visokom nivou, muzeja imaš, mislim, stvarno, jako inteligentni ljudi, ja sam se baš oduševila Holandijom, ajde, da kažem, Amsterdam ima specifičan, ljudi idu, eto, imam puno turista, pa onda miriše, na razne su neke travice, ali dobro, da tu preskoči. Šta sam da kažem? Da, tako da, njihov sistem je bio specifičan, zato što na fakultetu oni su imali kao periode, oni nisu imali semestar, nego su imali periode i bukvalno ti izabereš 2, 3 predmeta svega da imaš tokom mesec i po dana. Znači ti mesec i po dana radiš samo na 2, 3 predmeta i onda te ocene, mislim imaš projekat grupni ili šta već, ocenu, i onda dalje ideš na sledeće 2, 3 predmeta. Znači ti u stvari se koncentrišeš na mali broj predmeta i zaista ih usavršiš. I onda ideš dalje. I to mi se baš dopalo. Mislim, dobro, prvo trebalo se navikneš da već sredinom oktobra imaš ispit. Mislim, to je bilo, popadala sam sve ispite u oktobru. Znaš, sve sam morala da nadoknadim posle. Ali, mislim, taj sistem je zaista ono, okej. Okay. I šta mi isto pomoglo u Amsterdamu je da upoznam ljude koji su slični meni nekako. Znači, ti ljudi koji su hteli da putuju, da otkriju svet, kako ti kažem, da imaju
open-minded, otvoreni su, znaš, i bez predrasuda i šta ti, znaš, upoznala sam baš puno prijatelja sam stekla u Amsterdamu i to mi je baš nekako otvorilo horizonte. Kako, I postaklo te da dalje idem nastaviš dalje. taj put. Da, da idem dalje. Zato što onda kad sam se vratila u Srbiju, jer ja sam išla, eto, taj master je bio nekako, nisam, bilo je nekih ljudi koji su ostali, bože master, ta razmena, bachelors, kako se kaže. Mm-hmm. Kako mi je? Osnovni studij. Osnovni studij. E, to. E, znači, bilo je ljudi koji su ostali tamo, uspjeli da polože nešto na distancu ovo ono i ostali tamo na master. Ja nisam baš bila tako dobro organizovana, da kažem. Nisam znala opet šta ću, kako ću, a i morala sam stvarno da se vratim taj matematički fakultet, ono, baš su zadrti, ne daju ti ovaj. Mislim, ajde, ne kažem, ima super profesora, ne želim da ništa loše pričam, ali treba napomenuti, prosto da, ne želimo da generalizujemo, kažem, nego generalno naš univerzitet je nije za džaba tu da jeste, da, nažalost, da. Jeste, se smijem, ali nažalost je tu da jeste, da. U lošoj poziciji upravo zbog toga što, da kažemo, postoje ljudi, ja radimo na moj način dok mene ima, dok kad me nema radite šta hoćete, što je jako loše, dakle, baš je tužno. Jer pokazuje da oni koji treba da edukuju studente nisu da. Spremni sebe da edukuju, da. Što je apsolutna katastrofa. Da. No, dobro, eto, tako da to vratila sam se i to, a dok sam bila u Amsterdamu sam, kako ti kažem, tragala za tim što je trebalo te prve godine, što je trebalo pauzu onu da napravim posle srednje škole, znači Upravo. Tragala sam te, to ta godina mi je nekako značila da nađem čime bih ja volila da se bavim. I tamo u stvari otkrijem, sasvim slučajno, počela sam da pratim neki website koji se zove This is Colossal. I tu kao imaš, ne znam, raznih umjetničkih dela, svakodnevno izlaze kao, ne znam, iz filma, iz fotografije, iz, ne znam, skulpture i tako dalje. I tu vidim neki video, neke, valjda Japanka, u Japanu je bila neka izložba, kao bila je povezana, imala je neku kao uređaj na glavi i kao priča je bila, stvarala je muziku iz glave, znaš, mislim, to je umjetničko, nije stvarno ništa, ali kao, eto, to je priča. I sad taj uređaj je čitao EEG, aj kako bi rekla, signal, električni signal iz njenog mozga i povezana je bila je sa speakerima, sa zvučnicima. Mm-hmm. I kao komponovala je muziku, ajde tako kaže. I meni je u tom trenutku sinulo kao, wow, ovo je stvarno super, ja bih baš voljela da znam šta je ovim da se bavim. Mislim, eto, tako je počelo, znaš. I onda sam se setila da sam kao klinka u osnovnoj školi imala nekih sumanutih ideja kako bih čitala misli ljudi, kako bih napravila, ne znam, neku mašinu koja, jer ako su misli, ne znam, kao talas i idu beskonačnost, kao kako bih ja mogla da ih uhvatim, pa možda bih mogla da uhvatim kao misli Nikole Tesle, znaš? I ono kao što bi to bilo super, čak ljudi što kao to je, u beskonačnosti su ti misli, nisu nestale, znaš, pa sam mislila, kako bi to mogla da uhvatim. I onda se setim toga, razumiješ, setim se da sam, ne znam, imala 9 godina kad sam to mislila i htjela da napravim, i kao, jao, čekaj, ja sam, pa možda je ovo my childhood dream, znaš, možda je ovo moj san. I možda bih ovo baš mogla da pursue, kako bi, ne znam, osramota, ne znam da kažem srpsko. I kako ti kažem, tako da sam se vratila u Srbiju i dalje nastavljajući da tražim šta je to, kako čim se to ljudi bave, kako se zove to analiziranje signala, električnih signala mozga, šta je to, znaš. Meni to izgledalo i dalje kao science fiction, kao naučna fantastika. I i u Srbiji, kažem ti, dok sam polagala tih nekoliko ispita, nađem ponovo Erasmus Mundus, ovom stipendije Evrope i rekao, pa ajde možda se prijavim, pa možda će da me prihvate, šta znam, da li drugi put će da mi daju ovo ono. Ali ovaj put nije bio Euroweb, nije bila razmjena, nego je bilo, čekaj, kako se zove sad to, nije Euroweb, nego Basileus. Da, Basileus se zove taj projekat. I oni su bukvalno ti daju to je mogućnost da položiš da završiš studije, tačnije da položiš ispite i sve na fakultetu, stranom fakultetu. I tako ti ja nađem da u Nici ima ta bioinformatika i dalje ne znajući za brain computer interface, to jest kako bi to prevela na srpskom, eto ne znam, objasnit ćemo. To ćemo kasnije i kažem ti prijavim se na videla sam to i prijavim se kao videla sam, ne znam, kursus
imali su, ne znam, to neural dynamics, ne znam, computational biology, tako razne neke stvari, i kao što bi to bilo super da to naučim. I eto, prijavim se opet, razumeš? I nisam očekivala, stvarno, zaista, ni prvi ni drugi put nisam očekivala da dobijem tu stipendiju, zašto prvi put, eto, nisam neki odličan student bila, ono, nisam imala preko 8, znaš, očekivala sam sad treba da imaš minimum 9 proseka, nisam stvarno, a valjda oni znaju matematički fakultet, otko znam da nije lako imati dobre ocene, ne znam, mislim, kako sam to, e, da, ne, možda mogu da, možda znam, možda mogu da to isto dam neki savjet, šta cene Evropi, cene tu raznolikost. Znači, ja sam stavila, ne znam, da znam puno jezika, da je to sviran klavir, da razne stvari, bavim se raznim tako van nastavnim aktivnostima, uvek sam svašta radila. I onda možda, moguće da je zato su mi tako taj CV i portfolio, ne, kako se kaže, da, CV mi je bio, možda su me zato primili prosto, eto. Tako da, eto, drugi put opet za Nicu se prijavim i prihvatam. Mislim, stvarno sam bila iznenađena, uopšte nisam to očekivala. I kako ti kažem, eto, nađem se u Nici. Izvini, ja stvarno pričam mnogo opširno. Ti mi reci ako treba da se seče malo, ne znam. Niko, prvo sve ćemo posle. Ajde, Šalu na stranu. Mislim izvini. da je jako interesantna priča čisto da objasniš ljudima, jer se Da. nismo bavili nešto preterano generalno programima i time, tako da je interesantno dati taj tip, odnosno nećemo uvoditi detalje sad, normalno, inače bi epizoda mogla trajati 3 sata, Pa to ali čisto izvini. jednostavno da eto, kažeš preko kojih programa si išlo, Pa da to. ljudi na kraju Pa da možda pogledaju i to. sami apliciraju, Pa upravo to, pa tako. zato i to mislim, možda nekom bude korisno. To, eto, ta informacija. I tako nađem se u Nici, sad svi misle Nica, wow, mislim i ja isto. Nica, idem na more, super, znaš, mislim, bit će super i tako. Međutim, uopšte nije tako bilo. Nažalost, Nica jeste prelep grad i stvarno vreme je divno, ono, 20 stepeni većinom vremena, stvarno savršeno. Međutim, stvarno okolina je jako, jako nezgodna. Znači, za žensku osobu samu je uopšte nije bezbedno. Znači, Nica nije uopšte bezbedna, naročito kad nije ono leto i, kako se kaže, prepuno turista. Znači, kada nema turista, grad je onako prilično mrtav. I stvarno sam iz raznih nezgoda sam doživela. Mislim, neću sad, ne znam da li sada pričam, neću da ulazim u detalje, ali mislim, ima jako puno došljaka iz Severne Afrike. Znaš, neću, opet zvučim kao rasista, čak sam izlazila sa jednim momkom Arapinom. Znači, nije to problem, ali nažalost ima dosta Arapa koji su, znaš, huligani, došli huligani i Upravo. prave razne probleme. Znači, no, u početku, kažem ti, kad sam se pojavila, onako, je veoma naivna i veoma, misleći, znaš, Francuska, to su liberalna država, otvorenog uma, znaš, svi su to super ljudi i tako dalje. Mislila sam, imala sam stvarno baš pozitivan prilaz, da kažem. Međutim, eto, kažem ti, desilo mi se da tako na ulici su me spopadali neki likovi, samo zato što sam dobronamerna, znaš, kao, ne znam, oni me nešto pitaju i ako vam nešto treba, znaš, otkud znam, nemam pojma da su, šta hoće. Znaš, tako mi se dešavalo da u stvari moram da sam bežala od likova, ono, baš tu spopadaju svakoga na ulici. Znaš, naročito ti si sam, ono, vraćaš se kući sa faksa i kao, nemaš pojma šta ti snašlo, mislim, stvarno je jako nezgodno, jako, jako nezgodno, tako da Nica nije baš ono što svi mislimo od sad kao super i tako. Tako da to isto bilo jedan od razloga što nisam ostala, znaš, ja sam u Nici ostala 6 meseci svega i onda sam posle se premestila u Antibe. Antibi su manji gradić. Isto sticam okolnosti zato što sam se prešla. Imaš fakultet u Nici, on ima, mislim, univerzitet u Nici, kao u Beogradu, ima puno fakulteta, razumeš? Sad fakultet, ne znam, matematički je baš u Nici, međutim, ovaj bioinformatika je u Sofia Antipolisu, što je mali gradić između Nice i Kana. Ja sam se potpuno prešla. I ja još uzela dom i sve spremila da budem odmah pored matematičkog fakulteta, to je taj informatičkog ovamo tamo. Kad on mi kaže, pa nije, to ti kao, ne znam, pola sata preko, ne znam čega, autobusa raznih.
mislim, samo autobus, a onda do autobusa ti treba isto pola sata, znači sat i po vremena, otprilike meni trebalo od doma tog gde sam bila do tog bioinformatike fakulteta, haos, mislim. Tako da sam isto ta putovanja od 6 ujutru, mislim, pravo da ti kažem, bilo je stvarno teško. Ja znam da je par prijateljica, recimo, koje su isto bile, one su odmah otišle. Mislim, one nisu izdržale, da kažem. Ja sam strašno tvrdoglava, stravično tvrdoglava i izdržala sam, ali ne znam, mislim da neki normalan čovek, možda, ajde, žensko, muškarci mislim drugačije, ali žensko, bukvalno je ono kao, ma beži, ma šta što bi se mučila, razumeš? I recimo tu baš prijateljicu koja je bila, recimo, mislim u Tuluzu, isto dobila neki master kao poziciju, ono, ona je ostala svega 3 meseca. Ona je rekla, ma deb, razumeš, ne mogu da nađem prijatelje, sama sam, ovi su skroz jezivi likovi, zašto bi se mučila, znaš, jer uglavnom smo imali kao tu ideju kao, ma idemo se zezom malo na more i malo učiš, znaš, kao, ma jok, bukvalno tako bilo, ma jok, uopšte nije. A najgore od svega što, znaš, ono, svako jutro sam išla autobusom i gledam to predivno more, a ne mogu da se kupam. Znaš, ono, od jutra do mraka sam bila na fakultetu, zato što dok ja stignem kući već je mrak, a vikendom, znaš, toliko sam bila crknuta, kažem, neka deprimirana, a i često bi vikendom padla kiša, znaš, kao ono, u početku, prvih tih 4 meseca je stalno neka kiša padala. I onda, znaš, ono, baš da te totalno, da me potpuno dotuče, onako ne mogu uopšte na to more, na tu plažu da odem koja mi je ona na 15 minuta, znaš, tako da još gore nego da živiš kako u Beogradu, ne. Pa mislim, hao. Kako ne, kako ne. Tako ne. Na kraju uspešno završavaš te studije bioinformatike sa svim izazovima Bože, koji si napomenula. Bravo. Generalno Francuska, nije lako mesto za život. Zvuči kao lako mesto za život, ali prosto zemlja se transformisala mnogo u prethodnih, pa možda 20 godina, da ne idemo u dalju prošlost, gde je ta transformacija počela. I jednostavno, postoje mnogi izazovi tog francuskog društva kojim bi mogli se bavimo satima iz različitih perspektiva, ali ostavit ćemo, što kaže, tu priču ovde. Ti ipak nekako se odlučuješ da ostaneš u Francuskoj, ali što kaže, želiš da se baviš vinima u slobodno vreme, a ne da gledaš more koje ne možeš se kupaš, i onda prelaziš za Bordeaux. Da li možeš nešto više da kažeš o tvojim, da kažemo, doktorskim studijama, kojima si se temama bavila i kako izgleda raditi za jedan institut koji se bavi digitalnim naukama? Da, pa ovako, čekaj da ti kažem, znači master, da, ja sam upisala, znači, master u znači, Nici, e sad, ja sam upisala direktno 2. godinu mastera. Sad, što je bilo ovako neobično, zašto uglavnom, mislim, niko normalan ne upisuje odmah 2. godinu, neče što je specijalizovano, znaš, bioinformatika, nisam imala pojma pre toga ništa, ništa nisam znala, zato je to bilo još teže, znači, stigla sam, vem, kasnije i šta ti ja znam, par meseci kasnije. I znači u Francuskoj master 2 ti je prvih 6 meseci imaš predavanja, polažeš ispit i tako dalje, a drugih 6 meseci ti je internship, kako se kaže, staž. E, i sad ti, ja sam za taj staž već išla, sam se, kako se kaže, upisala na, pošto INRIA je u stvari jedan nacionalni institut i INRIA, kako se kaže, establishment, predstavništvo, nije, nego lokacije, da, predstavništvo lokacije, INRIA su, imaš svuda po Francuskoj u stvari. Tako da ima i jedna INRIA u Nici, u Sofia Antipolis u stvari, u tom malom gradiću, jel te, blizu Antiba. I kažem ti, znači ja sam već 6 meseci išla na staž u INRIA tamo, da sam već počela malo da se upoznajem sa kako se radi, znaš, u naučnom institutu i tako dalje. I pa sad zavisi, sad stvarno, zavisi gde, kako, šta. Zato što i tu sam bila, mislim, ja stvarno nisam baš imala mnogo pozitivnih doživljaja u toj Nici, čak i u INRI. Znači, u INRI, otprilike dali su mi temu koju nikad nisam čula ranije, ne mislim pojma šta, ali dobro, makar su me primili. Pazi, makar su me primili, jer pazi, i da te prime, trebalo ipak da budeš koliko toliko dobar student, a ja nisam baš bila dobar student, opet. Nisam I pretpostavljam da je neplaćena praksa, tako da. E, nije, dobro, nije, meni nije plaćeno bilo zato što sam dobijala i dalje od Evropske unije, ali plaćaju 500 eura mesečno. Znači, po zakonu Francuskoj je da moraju da te plate za staž, bilo koji staž koji je preko, ja mislim, 3 meseca. Ili 4 meseca, a ovo je bilo 6 meseci. Ne bi oni, ali eto, moraju. Ne bi, ali moraju, da. Ali mene nisu plaćali, tako da sam ja, što se njih tiče, bila džabe. Ali dobro, Evropa me, hvala Bazileusu.
Sad, da, tako da sam u suštini, znači, student bila, ne, jedva sam stvarno to položila, ono, bože, stvarno, jedva. A mu zamisliš, dolaziš, em kasniš, 2 meseca sam došla kasnije, opet zbog ispita u Srbiji, koji su, ispitni rokovi su u septembru, razumeš, a ovamo je počelo već u septembru sa predavanja, i ja stižem, ono, krajem oktobra, mislim, haos. I na neka predavanja koje stvarno ništa nisam kapirala, ono, stizala sam kući, dođem kući i plačem. Jer tokom predavanja, stvarno, pazi, a da, nisam to rekla, profesori su pričali, pokušavali pričaju na engleskom, jer je bilo dosta stranih studenata, O ne. i Francuzi koji pričaju na engleskom, pa to ništa Još ne mogu, grđe. to je govno, stvarno katastrofa. Tako da ja stvarno dođem kući plačući, jer nismo imali nikakve skripte, ništa ono iz kojih navikneš prosto da učiš iz nečega. Ne, to ako stigneš da zapišeš na času, zapisao si, jer pazi, prilično je taj moj program bio specifičan, malo je bilo eksperimentalno, znaš, novo i tako dalje. Tako da nisu oni imali još ni pripremljene, ni kakve predavanje, ni ništa. Tako da je stvarno bila zeznuta. Ali nema ni veze, sve u svemu, na kraju svega toga, da, ja sam tek na kraju svih tih predavanja došla do saznanja šta je, da postoji brain computer interface i tako dalje. I taj jedan tip se bavio baš, da kažem, analizom i modeliranjem mozga i matematičkim modeliranjem mozga i tako dalje. I on me primi na staž. E, zato što je, stvarno se sadila sam se on specifično bavi brain computer interfaceom, tako. A ja to ime nisam ni znala da postoji. Znači, ja sam to tek otkrila na kraju. Eto kako je bilo stvarno neverovatno. Nema ni veze. I taj tip, znači, me prihvati ovo i daje on meni neku temu koju nikad nisam čula ranije, nemam pojma šta je neki, šta je bilo, da, dictionary learning za multi-array nešto, EEG analysis in the multi, nešto tamo, neotko znam. I ja kao, okej, okay, znam machine learning, ali sad dictionary learning, valjda neka vrsta od toga i to. I 6 meseci ti provedem, kažem ti, ono, pokušavajući da sama otkrijem šta je šta. E sad, taj tip, retko je bio tu. Znači, on mene uopšte nije mentorisao, ovo, ono, to je samo, kažem ti, specifično. Uglavnom su ljudi tu. I ono, sama sam se nešto izborila. Tako da sam ja na kraju opet mislila, ma neću se bavim naukom. Mislim, ovo ako je ovako izgleda nauka, ne, mislim, šta ja tu da radim? Strašno bila razočarana, znaš. I sad ja prilazim jednoj toj profesorki i kažem kao, ja stvarno izvinjavam se, ali ja ne mogu da, ne želim da ostanem ovde na doktorskim, jer uglavnom je to, ako uđeš na staž u akademiju kod njih, u INRI-u, uglavnom je, oni će te zadrže da nastaviš nadalje na toj temi i da ideš na doktorat, razumeš? I ja Razumem. kao, ja stvarno ne mogu, ja ne mogu, mislim, ovo nije to što čime se ja želela se bavim, ja sam mislila, ja, znaš, ti imaš ideju kao nauka, doprinećeš, ono, narodu, kako narodu, znaš, ti ćeš sad nešto novo da izum neki napraviš ili da već korak napred, da napraviš korak napred Da u razviješ nauci, nešto tako, razviješ da. nešto novo i tako dalje, i to će kao nekom da pomogne, eto, nadaš se ti tako. Međutim, ovo je bilo bukvalno nešto kao modeliranje, pa neki metod koji postoji, pa kao ajde ga malo usavršim, pa i pritom nikom ne proverava šta radim, nemam pojma šta radim, tako. Znaš, baš je bilo onako, ne znam šta se dešava. I ta žena meni kaže kao, slušaj, ima kolega u Bordeauxu koji traže PhD studenta i oni možda rade ono više što se tebi će možda više se dopadne, jer oni više rade sa ljudima, znaš. Kao, to jest to što ti developuješ kao programer i tako dalje, ti možeš da vidiš prosto plodove svog rada i prosto da interakuješ sa ljudima koji će da koriste te tvoje mašinerije, ajde da kažem. I ja kao, pa dobro, super, ajde, možda mogu da probam, ajde, prijavit ću se, pa mislim, možda me odbiju, pa tamo da odem nazad kući. Idem nazad u Srbiju da se odmorim, razumem. I međutim, imala sam te intervjue sa njih dvojicom. To su u stvari dve laboratorije, jedna u Bordeauxu i druga u Lyonu, znaš. I sa njih dvojicom sam imala intervju i otprilike su mi javili tek 2 meseca kasnije. Ja sam mislila, ubeđena sam bila da neću dobiti. I, ja opet detaljišem.
Ček, ja stvarno strašno detaljišem, izvini. Nema veze, nema veze. Ovo je Jel da jako interesantno skratim? da ljudi čuju kako to ide. Da. Ovo je nikakav problem, ali jako interesantno za ovog slučaja da ti u suštini nisi htjela da se baviš akademijom na ovom mjestu, da samarizujem ovaj prethodnih par minuta, a da si na kraju ipak završila u akademiji. Pa ne, znaš kako? Da, pa ne, ma ne, pa mislim, moja cela priča je onako suluda, zato što, pazi, hoću se bavim muzikom, a odem na matematiku. Hoću da radim, znaš, ono, potpuno, mislim, hoću, šta ja znam, imam neku ideju i kao, pa, verovatno bih volila da idem, znaš, ono, rekla sam ti, u Berkli da se bavim kompozicijom, ali sam se bojala da odem sama i tako dalje, onda kao, ajde nešto drugo umeđu vremenu. Mislim, potpuno mi je život bio onako kao, nisam ja sam imala neki specifičan plan, ali željela sam, jedino što je na mene guralo je da sam imala želju da se, pa da se izgradim, znaš, da se razvijem, da budem bolja, da znam više, da napredujem u svakom smislu, razumeš? I sad, Upravo tako. To je šta, ono upravo što ja često pričam. to je to. Mi nemamo cilj, nego Da. cilj, u stvari, i treba da imamo cilj, ali Ima taj nešto, cilj je da. putovanje. Nije Jest. samo ispunjenje cilja, nego to putovanje, Jest. a u tom slučaju cilj je bio da se usavršiš i na tom usavršavanju si dan danas. Pa da. Da, naravno. Pa mislim, ja sam mislila, pošto dobro, sad imam klinica, pa trenutno imam par mjeseci, mislim, postala sam mama nedavno, tako da to sad malo, i to je novo iskustvo, ali meni je plan dalje da idem, prijavit ću se na postdoc, znači tu ideš dalje, postdoc u Americi ili u Japanu, mislim, ja neću, znaš, ne bih ostala još u Francuskoj, išla bi dalje, razumeš, nije ovo kraj, ono. Hoću se bavim naukom i dalje, pošto umeđu vremenu mi se nauka mnogo dopala. Tako da, jer u Bordeauxu imali su drugačiji pristup, znaš, stvarno mi su ovaj brain computer interface, stvarno radila sam na tim raznim čitim metodama, kako se kažem, da usavršiš, unaprediš neke algoritme i tako dalje, da, ali istovremeno sam zaista mogla da vodim i eksperimente i da vidim ljude kojima to zaista može da pomogne, znaš, a ne ona stano u nešto u teoriji, kao ti u svom ćošku nešto kao vrtiš, testiraš simulacije, što jeste, mnogi ljudi to i rade, ali i mnogi ljudi je to dovoljno, a meni to baš nekako nije bilo, znaš, nekako je bilo sve mnogo virtualno. Morala sam da vidim da nekom to koristi, znaš. Eto. Tako Upravo da tako. Da samarizujemo tu priču, od jest. nekoga ko nije želeo se bavi naukom, pa se baviš jednim brain interface, Da. da kažemo tim brain monitoringom Da. i svim ostalima, što je jako bitno, ne samo za da kažemo razvoj nekih medicinskih aparata, nego i generalno za način razvijanja stvaralaštva, od čega je ta tvoja inspiracija i krenula. Ja gledam na sad, mislim da je vreme polako da Da. samarizujemo ovaj podcast. Zaista, ja sam mnogo stvari naučio, interesantni kojima se bavila i uopšte u životu u Francuskoj. Da. Mnoge tema smo otvorili, tako da verujem će ljudima biti interesantno. Ne bi me čudilo da posle toga se ljudi jave sa requestom da se pozabavimo nekim pojedinačnim pitanjima iz ovog podcasta. Ali hajde sada da polako završimo priču sa dva ključna pitanja koje se postavlja svima. Počeši od onog prvoga, to je zašto si otišla iz Srbije i šta je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Pa sad pokušat ću, ja sam stvarno detaljista, jako teško, teško da ti kažem u jednoj rečenici. Ali ajde ovako, Ajde bar u tri. ajde bar u tri, da, ajde pokušam. Uglavnom sam, počela sam, pazi, na fakultetu, pa počela sam primećujem da sredina nije mi baš odgovarala. Znači, bilo je sve to super zezanja, mi smo, išli smo na žurke svako veče skoro, mislim, strašno, mnogo smo se zezali i tako dalje. Zašto nije bilo baš inspiracije i motivacije da Excel, da, kako se, Excel in something, da budeš naj, znaš, da prosto blistaš. Ne, kak, znaš, Upravo kako tako. bi ti rekla. Da Znači, budeš najbolji. da budeš najbolji, da voliš to što radiš. Jer to je ono što sam u Amsterdamu prvi put nekako mi se otvorili oči. Jer ja sam ljudima govorila, ja ću to da naučim, ja ću da položim to, naučit ću to veče pred i tako dalje. Tako je bilo u Srbiji. Mi smo se hvalili da možemo prosto da naučimo celu tu neki predmet veče pred, za taj kolokvijum i tako dalje smo spremali. Što su meni ljudi tamo u Amsterdamu kao, pa dobro, kao, okej, okay, mislim, koga si ti to zeznula, ono, jel ćeš ti posle da znaš sve to, jel ćeš ti posle znati da primeniš i zapamtiti, okej, okay, položit ćeš ispit, ali mislim, okay, mislim, koja je poenta onda, ako hoćeš samo da položiš, znaš, i onda kao, pa čekaj, stvarno, ja zaboravila sam to, jer u srednjoj školi sam baš volala to što sam radila
I eto, na fakultetu je to bilo potpuno neko kao zadatak. Znaš, moraš da položiš baš mučenje, ajde to da završim više, a da li uživam u tome, ne, znaš. I onda to mi je, uglavnom je to bilo, da sredina nije baš nekako motiviš, nije ohrabrujuća, znaš. Problem je što ima puno, puno inteligentnih mladih naših, ali što je ta neka atmosfera, znaš, bolje da budem student što duže, nego da posle moram da radim i da ne znam ni ja, znaš, kao bolje da se studiram 100 godina i da, znači ima taj ceo deo, ima ceo taj neki, cela ta atmosfera nije mi na kraju prijala, mislim, eto, žurke dosta, mislim, kako ti kažem, sve to bilo super, ali čemu to vodi posle. A isto s druge strane, prosto profesori koji, znaš, isto te ne inspirišu. Eto, tako da u stvari jedno drugo hrani. Upravo tako. Ovaj, ja često kažem na ovom Znaš. mestu da ponovo pomenemo ovaj da je neka pitanja kojim ne mi nužno moramo se bavimo sada, ali generalno ljudi koji se žale na to da ljudi napuštaju Srbiju, treba se pozabaviti samo jednim pitanjem po meni. A to je kako neko može da objasni da svi ti ljudi koji odlaze iz Srbije postaju uspešni tamo gde su, a u Srbiji nisu bili uspešni. Dakle, onda nije do tih ljudi, onda je do sistema. Ali znaš kako, recimo, šta se meni dopadalo, sad zavisi od čoveka, znaš, jer recimo ja sam bila, ja znam da sam kako se to kaže, osetljiva na okolinu. E, da kažem, eto, povuklo me društvo da stalno izlazimo i tako dalje. Da sam ja možda drugi tip. Da sam bila neko ko je onako, kako ti kažem, neosetljiv, ajde, i sedi kući, uči i znaš, ono, priča s profesorima, ne znam, neki drugi tip, prosto možda me to ne bi tako i povuklo i ne bi imao toliko uticaja na mene, znaš, to, cela ta atmosfera. Ali jeste, znaš, mislim, nažalost, sistem me ipak je mnogo uticao na mene. Nisam bila, jer znam, ima par ljudi kojima to nije smetalo, oni su sedeli kući, znaš, nisu dali da ih influence, kaže, da ih utiče to društvo, mislim, društvo i sistem, znaš. Prvo Nego imali tako. su svoju ideju, bili su veoma onako zatvoreni, tvrdoglavi i po svome su radili. E sad, ja nisam takva baš bila. Šta da ti kažem, bila sam malo, kaže, kako povodljiva, ne znam kako mi to kažemo na srpskom. Opa, bravo, Jesam evo baš još voljiva, 5 minuta do sata i nema, ljudi će kažemo mi ste da. nazezali, da ona ne može se setiti nikakvih reči. Ovo, ali upravo to si upravo, slažem se s tobom, evo ne želim nešto sebe da ističem u prvi plan, to ne radim u epizodama, ali ja znam kad sam, dobro, studirao sam društveni fakultet, da zaista ne moraš nužno da ideš na fakultet non stop, ali ja sam možda išao jednom nedeljno na fakultet, tokom osnovnih studija u Srbiji, i prosto sam, ovo što kaže, furao svoj fazon. I ovaj, nisam dozvolio toj sredini, naravno, imam fenomenalne kolege s kojima se dan danas družim i viđam kad sam u Srbiji i generalno smo u kontaktu, koji su sličan fazon furali, da tako kažemo. I ovaj, upravo zbog toga smo, ne možda nužno zbog toga, ali zbog toga što, eto, kažemo, isti način razmišljamo i razvijamo se i dalje, smo se zbližili, ali je ideja svega toga bila da ne dozvolimo toj sredini da utiče na nas. Jer Svaka čast. na društvenim fakultetima pogotovo, ljudi koji idu na fakultet su ljudi koji nemaju ništa pametnije rade. A ja sam u tom trenutku i radio nekim projektima, zarađivao E, neki novac, bravo. pored toga učio, tako da je to meni, da kažemo, bilo Bravo. nešto ovaj, što često kažem, samo studirati je jednostavno. Ali znaš kako, Nikakav znaš problem. šta je, sad razmišljam, znaš šta je pozitivna stvar kod od naših fakulteta, što stvarno eto ne moraš da budeš prisutan. Jer i ja sam onda istovremeno bavila se raznim stvarima, eto kažem ti, ne znam, komponovala sam, pa sam išla učila kineski, pa za studente imaš džabe učenje kineskog, imaš džabe učenje persijskog. Znaš, ono, za studente, naše, ima toliko raznih projekata i stvari koje su interesantne. Međutim, eto, našla sam se da radim opet stvari koje nisu vezane za moju struku. Znaš, kao, eto, upisala sam matematiku, a radila sam svašta što nema veze s tim, znaš, opet. Nema ni veze, mene to ispunjavalo, to što je dobro, ali hoću kažem, eto, to je jedna dobra strana što, kao, eto, makar te ne teraju da sediš, mislim, sad zavisi koji predmet, ali ne teraju ti da sediš po ceo dan na fakultetu. Što se tiče u Francuskoj moraš. Znači, u Francuskoj ne bi čak ni preporučila možda da se ide na fakultet u Francuskoj. U Holandiji je stvarno, fakultet je odličan bio.
Jako kvalitetan, ali u Francuskoj nisam sigurna, se zavisi gde. U Nici nikako. Bordeaux isto nije baš dobar. Možda u Parizu je dobar. Ali bukvalno su oni gledaju ko završi fakultet, nije oni koji imaju najviše znanja, nego onaj koji je najuporniji. U Francuskoj je bukvalno to, ako ti izdržiš tu fizičku, fizički tu muku, jer si po ceo dan moraš da sediš. I bukvalno si od jutra do mraka tamo, i, znaš, i sad ti poludiš, jer ja sam navikla na tu raznovrsnost, ja sam navikla da radim 100 stvari istovremeno. A ovo je Upravo bilo, tako. nemam vremena ni za šta drugo. I to je, oh, to je gro, mislim, Ono, kako? mentalno silovanje, što Mentalno bi se reklo. silovanje. E, i bukvalno, eto, to je to. Znači, ovde oni stvarno siluju svoje studente. I zato bi, to bih isto dodala, u INRI, ja nemam baš puno prijatelja. Okej, okay, udala sam se za, imam muža koji isto naučnik ovo ono, ali to sa on isto je ono kažem frik. On nema veze sa okolinom, nije baš prihvaćen da kaže. Ali u INRI na akademiji ovde su ljudi jako istrošeni. Znači, ljudi koji su jako visoko obrazovani, njih je sistem toliko iscedio da eto, mislim, baš su ono poluzombi mašine, znaš. Da ne mogu da kažemo da gledaju u budućnosti i da se razvijaju Nisu, dalje. ne, da, nisu raznovrsni. Oni znaju svoju struku, ali da pričaš malo o kulturi, o nečemu, znaš, da podeliš, da se nasmeješ, to uopšte nisam videla. Znači, Možda zaboraviš. nažalost, da, možeš da zaboraviš. To je baš, nažalost, Francuze baš onako izmuče. Ali dobro, kažem ti, to su fakulteti koje sam ja mogla vidjeti, znači u Bordeaux i u Nici. Imam nekih prijatelja iz Pariza, oni su, znaš, oduševljeni. Tako da, šta ja znam, možda Pariz baš, zato naših ima u Parizu, što je to, možda i taj edukativni sistem je nešto bolji, šta ja znam. Eto. Može biti. Za sam Izvinjavam kraj, se za Jelena, da digresiju. gledamo malo u budućnost, napomenuli Ajde. smo par stvari. Da. Da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? E sad, da nisam dobila dete, verovatno, znaš kako, jao, Bože, ne znam, opet ja moram, znači da nisam dobila dete, verovatno ne bih, ali pošto klince imam, volala bih da nešto malo se školuje kod nas. Zato što sigurno ne u Francuskoj. Baš nemam neku dobre stvari da kažem u Francuskoj. Ali zato što u Francuskoj imaju u osnovnoj školi i uopšte u školama su veoma usredsređeni na samu Francusku. Sve je samo Francuska. Francuska je ceo svet. A kod nas ipak imaju, pazi, učiš, ne znam, o asirskoj kulturi. Znaš, ono, svašta učimo. Mi to, čak toga nismo ni svesni koliko u školama imamo pristup raznim znanjima iz raznih kultura. Znači, nas već, Upravo kako da kažem, tako od malih nogu otvaraju prema svetu. Zato možda i imamo tu neku hrabrost ili uopšte to znatiželju da idemo van zemlje, znaš, da putujemo. ako U Francuskoj, pobedimo, da kažemo, taj strah od nepoznatog. da. Imamo znatiželju, a neko ima i taj strah, ja bih rekao. Da. I bitno je da ga pobedimo i da prosto, I eto, jeste. jednostavno probamo. Jer uvek ja kažem, šta je najgore što može da ti se desi? Mi neko ima taj strah od neuspeha, ja bih rekao. Jeste. Što je potpuno, potpuno, da kažemo, nema veze sa vezom. Jer, Da. evo, pogledaj Ameriku, Gubljenje ljudi kažu energije. koliko nisi Da. par puta bankrutirao, nisi uspeo u životu. Da. Tako da jednostavno treba probaš. Najgore što može ti se desi jeste da nisi probao, a ne Da. da nisi Pa uspeo. to je to, pa bukvalno Je. to. Bukvalno je to. Znači, ja nisam uopšte verovala da ću da dobijem te stipendije. I stvarno, zahvaljujući stvari tim stipendijim, tim razvojom, kako je krenulo, meni je počeo život nekako, baš je krenulo na bolje, da kažem. Znaš, ono, otvaraju ti se putevi. Jer ovako, ako ne probaš, mislim, ne madaš nigde, sam sediš u svom strahu, deprimiraš i ono, maštaš, bukvalno maštaš, e, da sam ovo uradio, da sam, znaš, samo treba samo se prijaviti na sve živo. Ako te ne odbiju vamo, probaš nešto drugo i tako dalje. Znači, ništa ne košta. Eto. Upravo tako. Samo da završim to poslednje pitanje što sam rekao, da li bi se vratila u Srbiju. Znaš šta je stvar? Svaki put kad bih otišla iz Srbije, ja sam smislila, ma, završim samo ovaj master, vraćam se. Ali što duže, evo već 9 godina sam van Srbije. Znači, 9 godina. I sad, evo, sad, mislila, vratit ću se u Srbiju. Mislila sam svaki put, evo, vraćam se. Međutim, sad počinje Francuska, htela ne htela, da mi biva druga kuća, znaš, zbog muža i tako dalje. I shvatam da što, mislim, jednom kad odeš, imaš tu iluziju, vratit ćeš se, ali najverovatnije, da, mislim, retko kad stvarno ljudi se zaista vrate. Čak se ti fizički vratiš, pa onda shvatiš,
da nisi više isti, ne pripadaš, nije to ta ista priča i opet će želiti da odeš, ponovo da odeš. Ko ja, eto, vratila sam se tu jednu godinu u Srbiju posle Amsterdama i nisam osjećala više isto, promenila sam se i nisam naš. Tako da Nisi se snašla. nema zaista vraćanja. Nikad se ti više ne vratiš u to što Možda je bilo. fizički, ali Fizički da, mentalno nećeš biti mentalno isti kao što si bio ne. dok si živeo tamo. I Ne. to jednostavno treba otvoreno Ne. reći ne samo sebi, nego i ljudima koji su ti dragi dole. Jer ne znači ako si ti promenio, si ti drugačiji. Jednostavno si promenio na bolje, Da. ne nužno uvek, ali u Da, većini ne, ne, slučajeva da. uvek. I to je potrebno jednostavno razumeti, jer kada odeš u drugu zemlju, druga je to Da. kultura, drugi E. narod i drugi način života i jednostavno, hteo ili ne, kao što si lepo rekla, ti postaneš deo toga Pa ako tu da, živiš i jeste. A jednostavno to je moram to. samo da dodam nešto, jer mi imamo iluziju, recimo naši imaju stvarno iluziju kao, jao, ma, evo, ja sam imala isto, idem u Nicu, idem da se zezam, idem more, zezanje, super. Znaš šta, stvarno nije na kraju, nije tako, znaš, mislim, treba ljudi da shvate da, ma da dobro, možda to moje isto iskustvo u Francuskoj, možda to specifično, stvarno, ali, jer u Amsterdamu je potpuno drugačije. Ali, u stvari, shvatiš da zapadni sistem je stvarno rad, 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 rad. Znaš, nema tu, mi imamo to neki, lako ćemo u Srbiji, ma, znaš, prioriteti su društvo, familija, što je zaista divno. Ali ovde zaista naiđeš na taj neki clash, kako se kaže clash, ono, Sukup. sukob, da, sukob sa ovom kulturom, jer njihova kultura zapadna, to je, ajde da kažem francuska, ajde ne mogu da, na prvom mestu je stvarno rad, što je neverovatno, razumeš, mislim, ne bi trebalo da bude tako, po meni to nije, ipak je prva porodica, prijatelj i tako, ali, znaš, i tako da ti kad kažeš, ne znam, bolesna sam ili nije mi baš da se radi, ne radi mi se i tako dalje, tako je bilo Indri, kažem šefu, znaš, kao ja, nisam baš, kaže, pa čekaj, kao, ti moraš da dođeš na posao. Znaš, nema tu, a pazi, kod nas u naučnom institutu je bukvalno, ma ne moraš, znaš, ti pišeš radove, sve dok imaš kompjuter, gde god da si, radiš, ne moraš da sediš u ofisu, razumeš? Ovo je baš bilo ono kao, pa čekaj, moraš da sediš. Znaš, kako ti kažem, tako da naiđeš na taj neki šok. Ljudi, znaš, kao ovde sad ozbiljno, stvarno, tako da se ljudi pripreme. Eto, to samo želim da kažem, da nije baš sve tako bajno i sjajno na zapadu. Znaš, imaš taj neki moment prilagođavanja, ali što je najbolje, to je to bez muke nema nauke, jel tako? Znači, Upravo prilično tako. se namučiš i to je to, da bi izgradio sebe, u stvari nije baš sve žurka, znaš, moraš da Tako je. malo se namučiš, eto. Da završimo na tu notu. Da. Jelena, hvala ti puno na Hvala gostovanju u tebi. podcastu. Hvala ti za Hvala. inspirativnih preko već sat vremena priče. Vidjet ćemo kad Izvini. budemo katovali koliko će to Da. biti. Šalu na stranu, zaista inspirativna životna priča. Hvala. Sjajne pouke za mlade ljude koji ovo Da. slušaju i ja se nadam da ćemo imati priliku da čim ova korona prođe da nekom prilikom Da. popijemo i vino uživo Eto i i ovo, prošetamo da. tim Da. bordoaškim vinogradima. Jeste. Jeste, divno. Hvala ti puno, stvarno, što si me pozvao i eto, nadam se da neko može to da, te informacije što sam podelila nekom pomognu. Eto. Ajde, pa se U to sam vidimo. siguran. Vidimo Vidimo se se, uskoro, nadam nadam se. se, Pozdrav uskoro. ljudi, Ajde, pozdrav Jelena i srećno. Gavrila. Pozdrav svima, ajde, ćao.